95. poselo Feniks i prijatelji održano je po tradiciji i ovog prvog utorka u mesecu u Staropazovačkom klubu za dnevni boravak za stara i invalidna lica. Za temu razgovora izabrana je prevencija, znaci i uzroci nastanka bolesti dijabetesa. To što ću ja da pričam o dijabetesu ovde, ajde da kažemo negde, možda je sporedna stvar. Ja sam ovde takođe da sa njima porazgovaram, da se sa njima malo bolje upoznam, da prenesem tu neku energiju koju mi imamo u Dijabetološkom savezu Srbije, jer eto, život nas je natjerao da budemo možda u negde sličnim situacijama i da se kroz život borimo sa eto, bolestima ili invaliditetom, ali generalno ovde smo na, ja mislim, obostrano zadovoljstvo i mislim da će biti jedno jako lepo veče i korisno, naravno čuće mnogo toga što bi trebali da znaju o dijabetesu. O tome kroz šta prolaze roditelji od trenutka kada im dete dobije dijagnozu dijabetesa, iako programom nije bilo predviđeno, pristala je da govori i Aleksandrova majka, a sa kakvim predznanjem ovoj bolesti su došli prisutni. Znam dosta i ja se vodim kao dijabetičar, ali nije tako drastično. Preko televizije i radija ovako ništa posebno. Ja sam 20 godina dijabetičar i jako puno sam toga prošao i pročito i došao sam više radi ovih druženja invalida. Teme koje se provlače kroz Feniksova posela raznovrsne su i uvek sa nekom poukom. Mi na poselu obrađujemo sve teme. Iz kulturnog života, iz zdravstvenog, socijalnog, dakle, ništa nije, baš ajde sad da kažemo, imamo konkretan povod, nije ni 14. novembar kada se obeležava svetski dan borbe protiv dijabetesa, jednostavno smatrali smo da bi trebalo o toj temi govoriti jer je to svakodnevnica. Društvo za afirmaciju invalida Feniks iz Stare Pazove postoji već 25 godina, a za 5 meseci obeležit će i jubilej 100. poselo Feniks i prijatelji.